Shvatila sam kroz svoj duhovni život i praksu, kao i u radu sa ljudima, da mi hrišćani uopšte nismo svesni kakvu blagodat, kakvu pomoć dobijamo od Boga i od Hrista kroz ispovest koju samo mi imamo. Kada radim sa ljudima muslimanske vere ili neke druge, tražim način da nekako dođemo do njihovog unutrašnjeg odnosa, stava, kao kada mi imamo na ispovesti, kada predajemo Hristu, da bukvalno obriše naše tegobe, naše grehe, ono za što se kajemo, ono što nas tišti, umara, s čim imamo ozbiljne probleme u glavi, u duši, u srcu, u životu. Znati da imamo takvu pomoć od Boga, a ne koristiti je, kao što je, nažalost, ne koristi, ja mislim, 99% hrišćana, ali na koji način? Tako što se hrišćani odu ispovediti svešteniku u crkvi, međutim, većina njih mi je rekla da to radi čak i godinama, decenijama, međutim, da oni ništa specijalno ne osete od te ispovesti i nikakav specijalan rezultat nemaju. Što je mene naravno iznenadilo, jer ja shvatam, doživljavam i imam ispovest gde Hristu predajem bukvalno sve i Hristos bukvalno uzima, oduzima, briše. Shvatite, ljudi, kod mene je ispovest briše gumicom sve. Ja kada se ispovedim i krenem, okrenem se već da izlazim, odlazim od sveštenika, počinjem da osjećam kako se gubi, nestaje sve ono s čim sam došla i sve ono što sam ispovedila, šta više i više od toga i dublje od toga. I već na izlasku iz crkve, a da ne pričam kad dođem kući ili sutradan, sva osjećanja, sva tegoba, sve ono s čim sam došla da se ispovedim Hristu, nema ga, ne postoji, nema, kao da nikada nisam bila u toj priči, kao da nikada nisam doživela to nešto što mi je tegobno, grehovno. Onda sam shvatila kroz rad i kroz moje lično iskustvo da ljudi ne znaju zapravo ni da se ispovede, da ljudi ne znaju suštinski šta je ispovest. I Bog mi je dao, Bogu hvala, hvala mu, da pomognem ljudima u radu i na tom delu. Znači, sastavni deo rada sa mnom podrazumeva da naučim ljude kako da se ispovede, a da se dogodi upliv Božiji i uzimanje Božije svih tih greha, svih tih tegoba, svega onoga što čoveka sprečava da dođe do Boga, što čoveka sprečava da Bog uđe iskonski u njega, što čoveka sprečava da se preda Bogu organski. Kad kažem organski, vi znate kod mene šta to podrazumeva. Telo, duh, čula, sve, um, sve što DNK. DNK je jako važno, preci, neodvojivo, neodvojivo preci od ispovesti, potomci naši. Znači, sve što podrazumeva, čak i civilizacija se ispoveda sa nama. Jedan od prvih problema ljudi imaju sa, u odnosu na sveštenike, da ih je sramota da odu kod sveštenika da se ispovede, zato što sveštenici ponekada znaju celu njihovu porodicu ili prosto malo je mesto, sve se zna. Idite, ljudi, tamo gde se osjećate slobodno. Ja sam pre 11-10 godina doživela zloupotrebu ispovesti od mog parohijskog sveštenika, gde sam dovedena u jednu vrlo onako bezveznu,
da nisam, da mi Bog nije bitniji od sveštenika, verovatno bi to bila užasna situacija, užasna. Ali pošto mi je Bog bitniji od svakog sveštenika, osjećala sam se samo bezvezno i doživjela sam to kao neko Božje iskušenje, da li ću da biram pre sveštenik šta je uradio i rekao ili moj odnos prema Bogu u toj crkvi. Našla sam drugog sveštenika za ispovedanje tamo gde je meni odgovaralo, tamo gde meni odgovara i na način na koji to meni odgovara, da se ja osjećam slobodna, što je najbitnije u ispovesti, i gde ja mogu bez obzira na sve ispoljiti, iznedriti, reći sve ono što stvarno doživljavam i preživljavam bez straha da će to neko zloupotrebiti. Na prvom mestu svi moramo da znamo da mi ne idemo svešteniku, da se svešteniku ispovedamo. Mi idemo tamo Hristu. Hristos stoji bukvalno ispred nas i sluša šta mi govorimo. Sveštenik svakako ima svoju zemaljsku ulogu u toj ispovesti, ali nije sveštenik taj koji nama uzima ili ostavlja to zbog čega smo mi došli tamo. Naš ego pored svedoka koji je sveštenik i te kako se spušta i te kako mi ne možemo pored sveštenika da pričamo i tako ofrlje se, frljamo raznim temama Bogu koji inače radimo kod kuće i prilično nas bude malo i sramota šta izgovaramo, tako da cela ta atmosfera sve ukupno dovodi do tog iskrenog jednog pokajanja i doživljavanja svega onoga što Bogu iznosimo. Naravno, tu su i ostale tajne svete zašto sveštenik mora da postoji u takvom činu i ja lično stvarno ne ulazim u njih, meni to ništa ne smeta. Ja znam zašto sam ja tamo, znam ko je predamnom i šta je cilj mojih ispovedanja. Ispovest idem organski da se ispovedim. Znači, moj doživljaj je zašto tamo idem. Koji cilj je moj? Pa onda shvatim sve te moje terete, sva ta moja pokajanja, sve moje boli, muke. I onda kažem, molim te, evo Hriste, uzmi mi ovo, predajem ti pred svedokom da ti predajem ovo, kajem se. Ne ispovedam samo grehe, ispovedam sve sa čim ne mogu da se razrešim. Tu su nedoumice, dileme, osjećaj blokada, bolovi u telu koje recimo nekad ne mogu ni da razumem. I što je najbitnije, ja idem tamo da se ispovedim sa cijelim mojim DNK. Moj doživljaj je na ispovesti, da se svi preci kroz mene ispovedaju i svi oni ljudi sa kojima ja imam kontakta i sva moja deca, buduća deca u smislu unučića, da se cijela civilizacija na tom mestu zajedno sa mnom ispoveda. Nismo mi baš toliko dobri, znate, kaže, nisam ubio nikog. Pa ja se nekad osjećam tako da bi najradije pobila sve oko sebe. A to ne znači da nismo ubili nikog, nego da smo mi i tekako potencijalne ubice. Da ne pričam o ženama koja je svaka druga ubica, apsolutno zašto? Pa zato što svaka druga ima abortus. Šta to nas razlikuje od ubice? Ubica je video čoveka koga je ubio, a žena nije videla dete koje je ubila, pritom to je njeno dete. Manimo se naše bezgrešnosti. Moj doživljaj ispovesti je da Bog zaista uzima sve, jer je ispovest kao takvu dao da bi uzeo. I moje biće prenosi sve. Ja imam doživljaj tog prenošenja da davanja svog tog greha, znanog, neznanog i svega ostalog za šta pojma nemam,
da Bog treba da uzme, ja i to dajem, čak dajem i sve ono što mislim da je dobro kod mene, ni to mi ne treba, zašto? Pa zato što može da bude bolje, uvek može da bude bolje. Idite tamo da ostavite malte ne telo, da doživite kako telo, duh, sve živo što jeste i niste, ovako predajete tom Hristu ispred sebe, a pop sluša šta pričate. I treba da sluša, a vi čujte kasnije kakav god da je pop. Čujte šta govori. I ono što je najbitnije za početnike koji se nikada nisu ispovedali jeste da uvek im savjetujem da prvo što uradite, ispovedite svešteniku, da se nikada niste ispovedili i da se nikada, recimo, niste pričestili, ili ako ste to uradili jednom u životu, recite jednom u životu. Zašto? Jer tada sveštenik zna ko stoji ispred njega, koga ima i s kim on zapravo komunicira. I ako ne doživljavate pokajanje za nešto što ste učinili, a znate da bi trebalo da se kajete, ispovedite i to tako što ćete reći: Gospode ili Oče, uradio sam to, nemam pokajanja za to, eto, ispovedam to i molim Gospoda da mi da pokajanja, da mi da suze koje peru grehe, da mi da sve ono što mi je neophodno, da moja ispovest bude bukvalno Hristovo brisanje kao gumicom svega onoga s čim sam došao. Ne postoji osoba koja je sa mnom na ovaj način radila i pristupila ispovesti, a da nije doživela sve ovo o čemu vam pričam, a to je zaista uzimanje tereta s Božije strane i upliv Svetog Duha, osjećaj Boga, osjećaj da se zaista nešto sveto i drugačije dešava. A tome svedoči i ova jučerašnja poruka, jedna samo od mnogobrojnih ovakvih poruka koje sam dobila od svoje klijentkinje u DM. Voli vas vaša Dijana.